Sa mnom u studiju dr. Novica Mladenov, Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Doktore, dobro mi došao. Hvala na pozivu, bolje vas našao i pozdrav vašim gledalcima. Doktore, prema onome što se da videti kod poplava, nema šta da pričamo, znači najvažnija je živa glava, međutim sve je što se pšenice i svih ostalih ratarskih kultura dole ispod Save i Dunava uništeno, što bismo rekli. Pa jeste, to je jedna prirodna katastrofa. Sve ovo kolege što su pre mene rekli, to je, ne zna čovek, nema reči da iskaže i bojazan, strah, šta su ljudi doživeli, žaljenje šta su doživeli, a isto bi tako rekao i strah šta nas čeka kad ta voda prođe, verovatno da mnogi problemi će onda tek nastupiti. I možda ovako apel svima nama da ne zaboravimo sa oticanjem vode, da i mi zaboravimo na te ljude tamo i na potrebu da im pomoć sigurno. Da će im pomoć sigurno trebati duže vremena, čak možda je malo jedna godina, nego da će to trajati 2-3 godine sanacija i dovođenju u neki kako takav normalan život kako su ti ljudi i zaslužili. Doktore, se vratimo našoj strateškoj kulturi, jer svi kažemo pšenica, bez obzira na sve, pšenica ne može da bude kao hrana za papagaje, nego pšenica jedino se od nje pravi hleb, onaj koji jedemo ovde. Kakva je situacija na terenu posle ovih obilnih padavina i onog što nas zadesilo, te žute rđe, tako da je ne zovemo? Pa evo, prvo da se osvrnemo na ove obilne padavine, ovo što je trenutno u Vojvodini je palo tu nekih do 100, pa čak u nekim delovima i 180 milimetara kiše u roku od 48 sati. Izuzimajući ona područja gde je bujica i gde je voda praktično sve uništila, u ovim drugim delovima, znači pre svega Vojvodine, a mislim da je tako i u delovima Srbije, znači izuziva mesta gde su poplave. Pšenica nije tako loše prošla. Imamo nekoliko kadrova, evo sad ćemo pogledati, znači nekoliko kadrova koje sam zabeležio blizu Đurđeva. To je tako da... Da, imamo mestimično, ali rekao bi stvarno da je retko gde je pšenica u potpunosti polegla. S obzirom da je bilo velika količina padavina i da je bio dosta jak vetar, mislim da to nije tako strašno. Jeste, to je jedna od tih parcela gde je došlo do poleganja, ali kažem, na većini parcela je došlo do nekog... Ovo je mestimično što sam uspeo da zabeležim, znači po onoj kiši. Ali ima i drugi primjer tako. Došlo je do naginjanja pšenice zbog velike raskvašenosti zemljišta, ona se na neki način nagla, ali mislim da to, bar u ovom trenutku, znači u tim područjima, neće predstavljati ovaj problem. Ovo je to što ste rekli, znači nagnula se pšenica, znači evo, to su kadrovi koje... Ili ovako na manjim delovima površine. Čuli smo i u prethodnom vašem prilogu da je pšenica otpornija, bar u ovoj fazi je otpornija i ukoliko se negdje formiralo vodeno ogledalo da ga sad i ne vidimo, znači pšenica može nešto duže izdržati, to nešto duže, znači 4-5 dana, može izdržati i u vodi. Mislim da će najveći problem biti na onim parcelama gde je struktura zemljišta takva da zemljište neće moći upiti vodu, a to imamo najviše u Banatu takvih zemljišta i tu pitanje šta će biti, verovatno da će tu biti štete i na pšenici. Bili ste u Sremu kod gospodina Nenadovića posle ovih kiša, kakva je situacija tamo? Pa obišao sam i njega i još neke proizvođače i ovako, otprilike ovu sliku koju sam vam rekao, to je otprilike i moj utisak sa obilaska terena neposredno posle ovih velikih kiša. A mi smo bili pre kiša, pa da pogledamo priču kod Pavla Nenadovića šta smo zabeležili, znači pre kiša, i da se podsjetimo, još u januaru mesecu na toj istoj parceli smo bili, kada ste vi bili, doktor Jeftić i čini mi se da je bio... Vasa, vaš promotor, Stojšin. Gledamo priču pa se vraćamo u studiju. Da, videli smo ovu priču iz Vognja. Doktore, iskoristimo priliku, znači, oko bolesti, oko svega onog što se desilo. Mnogo je navale bilo svega onog, međutim, kada pričamo, znate, još u januaru mesecu ste upozorili šta će se desiti. Evo ga primjer kod Pavla Nenadovića. Jeste. Prvo moramo
reći, to je bilo već u vašim emisijama, da je ove godine najveći problem na pšenici bila žuta rđa. Dosta ste govorili ranijih emisija, ali mislim da nije na odmet da ponovimo da je to znači parazit koji nije specifičan, koji nije uobičajan za ovo naše podneblje. Mi smo njega do sada, da kažem, determinisali u nekim tragovima samo, ali verujte mi da sam ja sve udžbenike i nove i stare prelistao i da se opisuje žuta rđa, ali da se obično završava da nema ekonomskog značaja, ne samo ovdje za naše područje, nego za celu Panonsku niziju. Znači, radi se o jednom parazitu koji se prvi put u ovakvoj meri javlja u našem području. I mnogo je žita napao okolo kada vidite. Jeste, i ne samo kod nas, moramo i to reći. Upravo to sam htio da kažem, znači u okolini svuda, svuda u komšiluku. Problem sa žutom rđom trenutno, pored toga što je u Severnoj Evropi gde je uvek problem, sada i u našem okruženju, i u Hrvatskoj, i u Mađarskoj, i u Rumuniji, i kažem svugde to. Šta je doprinalo da se ovako dođe do epifitocije praktično žute rđe? Mi smo imali jedno izuzetno toplo leto. Leto koje je bilo 3 do 4 stepena toplije od nekog višegodišnjeg proseka. Praktično sa izuzetkom nekoliko hladnih dana, a možemo reći bez ledenih dana, prošli smo celo leto. Celu zimu smo. Celu zimu, izvinjavam se. Posle toga je došlo izuzetno toplo proleće. Suvo, a toplo proleće, i ovo bilo u jednom vašem prilogu oko voćarstva, ali ipak sa dosta rose, sa dosta vlage na biljkama. I posle tog perioda, znači suvog i toplog proleća, došlo je vlažan i hladan april. Samo radi ilustracije, ja ću vam reći da je druga dekada marta meseca po srednjoj dnevnoj temperaturi bila približno ista kao i druga dekada aprila meseca. I još jedna ilustracija, treća dekada aprila bila je toplija nego prva dekada maja meseca koja se upravo završila. Sve ovo je doprinalo da dođe do izuzetno velike pojave bolesti i u tim uslovima da se stvore uslovi za pojavu i žute rđe, kažem, koja kod nas nije specifična. Imalo je i u Sremu, i u Bačkoj, i u Banatu, svuda je ima. Ima je svugde i mislim da na osnovu ove jedne godine, iskren da budem, ne možemo neke velike zaključke da izvedemo, zato što ima atara gde, recimo, su sve sorte napadnute, jedan drugi atar sa istim tim sortama nema napada, imamo delova parcela gde je napadnen. Ja uvek ističem, što mi je ostalo ovako jedna enigma lično za mene, da kod jednog proizvođača, vašeg isto gde ga često obilazite, Nandora, gde je na istoj parceli isti predusev, ista sorta, pola parcele napadnuto, pola parcele nije. Znači, moram biti iskren da će nam trebati vremena da neke stvari sagledamo i da neke zaključke uopšte izvedemo. A nema pravila kod sorata? Kod sorata, mi smo u početku prvo zaključili da su raniji rokovi setve više stradali. Kod sorata nije način da se utvrdi otpornost sorata ovako ići po ataru od parcele do parcele. I gledati odokativno i pričati i priču. To mora biti stručna analiza. Stručna analiza postavljena u istim uslovima. U jednom trenutku nam se činilo da je i ranije napalo ranije sorte, pa su onda ljudi inercijom počeli kasnije sorte i da tretiraju kada su videli u čemu je problem. Mislim da ćemo iz ove godine izvući puno zaključaka i da ćemo već za sledeću jesen, bar što se tiče novosadskih sorti, imati i nekih promjena možda u preporuci tehnologije gajanja. Da vidimo kakva je situacija u Bačkoj. Bili smo do gospodina Gorana Konjevića u molu. I on kaže isto, znači nije do sorte, nego do domaćina onog ko je istretirao, ko nije tretirao, ko je preventivu radio, ko je video samo prskalicu da je komšija zakačio, pa i on zakačio u onom afektu, znači idem i ja da prskam, ne pitajući šta ste, s čime ste tretirali. Ali da pogledamo priču iz mola, pa se vraćamo u studio. Doktore, još jedan primjer bez primjene pune agrotehnike, teško da ćemo moći šta da žanjemo. Pa jeste, ja bi samo se osvrnuo bi se na ovu priču u vašoj emisiji, kako je počela emisija i kako teče i kako smo došli do ovde.
Naime, mi, hteli ne hteli, suočavamo se sa globalnim promenom klime. Mi to kad gledamo ili kada smo počeli o tome da slušamo pre 15-20 godina, mi smo smatrali da je samo topljenje polova, da je to jedino što će nas zadesiti, da je to negde daleko od nas, da do nas to za nas nema veze. Upravo sve ove stvari što smo govorili i ove poplave sada i što ste navodili primer prošle godine gradu otprilike u isto ovo vreme i ovo što smo ukratko analizirali ovu zimu, ove specifičnosti proleće, ove padavine koje su istorijske, koje se nikad nisu desile. Tako se i druge stvari dešavaju i sve je to rezultat praktično globalne promene klime koja se dešava ovde kod nas. Koliko god se mi trudili da se prilagodimo tome, da neke stvari predupredimo, toliko i priroda, da li smo mi ranije narušili, što je bilo isto danas reči o tome, da li smo mi narušili pa nam se sada vraća, da li je odgovor to prirode na isto te globalne promene, mi se moramo biti svesni toga. Vratio bi se na ovu priču o pšenici, u svetlu toga se dešavaju i promene, ne samo kod pšenice, znači i promene u parazitima. Da spomenem samo žutu rđu koja ima izuzetno veliku virulentnost, što znači da ona ima jako mnogo različitih rasa. Iskustva i zemalja koje ranije imaju pojavu žute rđe, da recimo jedne godine napadne jedne sorte, druge godine napadne druge sorte, zbog toga što se taj virus, mi menjamo biljke oplemenjivanjem i selekcijom, ali priroda menja i taj patogen i prilagođava ga našim uslovima. Zbog toga će biti sve neophodnije da što više i što doslednije sprovodimo kompletnu agrotehniku, ne samo kod strnih žita, kažem u ovoj emisiji rečeno, i kod svih drugih biljnih vrsta. Lako će biti u nekim prosečnim godinama. Nas je možda i prevarila prošla i pretprošla godina koje su bile tu negde, ajde kažem, bliske proseku, pa je možda svaki proizvođač imao relativno dobar prinos. Ali sve više ćemo imati ovakve godine, sve teže ćemo moći da predvidimo kakva će godina biti i šta nas u toj godini čeka i jedino sa doslednom primjenom agrotehnike moći ćemo da se suprotstavimo tom negativnom uticaju godine. I da napomenem samo, izuzimanje samo jedne možda agrotehničke mere može biti vrlo, vrlo pogubno za jednu proizvodnju. Pšenica 2014. Pa pšenica 2014. Ja bih samo još pre nego što možda zaključimo isto da napomenem da ovi trenutno uslovi, kako smo i počeli prilog sa velikom količinom padavina, sa predviđanjem da u narednih nedelju dana temperature budu izuzetno visoke, potencijal za pojavu nekog novog talasa bolesti sigurno da u prirodi postoji. Ja bih apelovao na proizvođače da obrate dobro pažnju narednih dana kako će se to ispoljiti na biljke pšenice, naročito oni koji su do sada uspeli da očuvaju dobre useve. Ovako, što se tiče 2014. ako rano je da damo prognozu... Nećemo prognozirati, nego čisto onako treba ulaziti sad u njive i tretirati nešto jeste, malo. Jeste, svakako da sada počinje praktično borba da održimo onaj potencijal prinosa koji u ovom trenutku imamo. Da sačuvamo svako zrno, što bi rekli. Jeste. Puno hvala što ste bili gost. Hvala i vama.